kaže Sandra, ale to će vam pravo tak da se skupi desi. Ovo je neki zdem. Koga? Lemming je to dobro bilo. Ti nemaš kaj skupio experience zapravo, to sam na teamfight ovo svima. E, srce ću okrasiti. A ne, mana, ja, to je problem, ne miš se teleportirat u bazu, moraš po manu se vraćati. Da. Ali dobijaš ti neke manu isto malo, dobijaš s ovim kulicama. Da, dobiš manu isto malo. Potvrtovali. Smanjili onaj tumb.